Evo nas ljudi još jedna epizoda, danas ćemo igramo Dream League Soccer 2016. Gledaj ovo koliko bi ga volio dovest. Idemo mi na naš tim, da vidite koji je moj tim. Ja imamo Hulka, Murisa, tako ga zove, Murisa, Geraciju, Splanine, Johnsona, Glavdina i evo, svi su to nebitni isto. Sad samo sekund. Ovo sve. Ne. Ovo. Ne. Ovako i sve ovo. Da napunimo. Free. Ne. Left corner. Left. Aha. Stavit ćemo to ovim dole. Raz. Tirnije. Staviti left i left. Tako. Eto ga. Sad možemo ljudi da igramo. Idemo play now. Hulk, molim te oderi i. Napišite u komentaru da li sam ja bolji ili Fartins PC. Pa napišite ko je bolji YouTuber, ko je bolji. A ne, vidite kako oni mene zafrkaju. Tik, tak. Izvinjavam se. Malo sam prehladan. U stvari ovo ja uvijek radim u svom životu. Tako mi je navika, ne znam zašto. Hulk 1-0. Carino. Najbolji igrači na ovom timu. Okay. Ali dobro je probio. I dao golčinu. Ja ne mogu uradim dribling. Zaboravio sam, a ne znam zašto. Kako ću sad da preteknem igrače? Muris. Zaustavi to Muris. Izvinjavam se još jednom, stvarno ne znam šta je s ovim igrom. Ne! Uzmi mu loptu! Inače, ako budem nekad, ako ne bude 2-3 dana klipovi, onda znajte da sam bolestan ili imam neki obavez. Onako reći vam ja u obavijesti. Gledaj ovo, crveni. Dobro je. Ovo je primjer za Hulka. Ne znam što sam kreten pa nisam stavio. Idemo, Hulk, razvali. Zamisli golčin. Zamisli golčin, ovaj golman nema da... Znači, eto, to je to. Teško je proći u ovim Dream League Socceru, teško je proći stvarno. Ali zato je lako dat go. Pogledajte kako lako. Ovo u FIFA 15 bi se dalo... Pa da ti kažem kako. Bolje ni golmani... Kako bi to skinuli u FIFA 15? Samo uzeli loptu, idemo dalje. To je to. Idemo, hat-trick Hulk. Vidite, teško je proći igrača. Da je on najslabiji. Šta je ovo, bolan Hulk? Ušao golčina. Nije ništa, okej, Ne, uzmi mu loptu, uzmi... care, bravo. Muris, šta ti je, ba? Ne! Gol! Kaka golčina, lako je dat gol, stvarno. Tamo u FIFA 15 lako da pređeš igrače, a teško dat gol. Znači, teško je dat gol. Znači, ovako se to pretekne iz lagane, ali ovdje je na amatere. Amentur amatere. Ovdje na Amentur, pa
Zato je tako lako prolaziti. Taka igrica zapravljena, kakvi okreti, to ne može zaustaviti ni Pike. Gledaj ovo, idemo. Ok, sad idemo malo damage. Da vidimo, ajde ubacimo malo, ajde uzet ćemo Alabija tu. I koga još, ajde stavit ćemo i ovu. Tu ćemo ga stavimo, tako, možemo sad da krenemo. Idemo da krenemo, njihova je lopta, radili smo izmjene i sad normalno Hulka neću da izvedem. Evo vidite zašto, kako je lako proći. Ovo još je skinuo. Ja ne vjerujem. Ne. O, senjor. Stani. Ok, dobro. Ne. Uzmemo loptu više. Ajoj. Aj. Uzmemo. Ne, opeče moramo nadograditi onaj fitness, malo da bude brži. Ali to ne želi. Vidite kako on prolazi. Ne, to Hulk, još malo bre. Joj, malo mu falo da prođe. Hulk ima 90. Duel, ali zato dvojica na jednog. To je ko 180. Mislim, možda je 70, 140. Jači, eto. Ja ne znam zašto su ovi centralni bekovi od 78 duel. Ne znam zašto. Ajde nek budu 80. Ali ovo ne. To je preslo. Vidi ovo Hulk jači od sviju. Još sam pokusim. Zato je to primjer za Hulka. Idemo Hulk. Ne znam šta mi je, daj tu golčinu gola. Tierney. Ja mislim golčina. Zašto neće da padneš? Gledaj, nema petarde, joj. Ljudi, ja bi još jedan snimao utakmicu, ali ne mogu. To je zato ako bi snimao još jednu utakmicu, onda ne bi mogu staviti na YouTube. Jeste vidjeli ono FIFA 15 otvaranje pekova? Jeste vidjeli kad sam premotao od one 10. minute do 16. Morao sam da premotam. Zato što nisam mogu tako snimat. I evo vidimo koliko smo coin zaradili. 16, dobro. Eto, ljudi, to bi bilo to, samo, ajde do 10. Ajde do 10. Tebi 48. A dobro, ne snimam mnogo. Ajde do 10 ćemo čekati. Ili neću da čekam ništa do 10. Eto, vidi ovo. Ok, dobro. Ljudi, to bi bilo to. Ajde da vidimo samo još dok nismo otišli. Dok nisam završio klip, to je tačnije. Ko je to došao? Kompani. Ja bi volio uzeti kompanije da imam pare. I Jordi Alba, pogledajte vi ovo. Čak je i dobar za šut.
Nainggolan, pogledajte, nema ništa. Ono crveno, žuto. Okej, dobro. Ima malo žući, ali... Izvjetam se opet. To bi bilo to za ovu epizodu. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. A mi se vidimo vrlo uskoro. Ćao!